ljudi, nastavimo komšija 2. Oh yeah. Idemo, gameplay. Go, go. Ovo sam ja sve prešao i danas ću. Idemo od prvog. Dobro. Ajde. Ajde tu. A ovo je dosad. Ovo ćete sve će vam se objaviti. Ovo je dosad. Idemo od ovog. Čekajte. Ajde, da vidim ili ima šta u kupatilu. Ja sam već normalno zaboravio. Ovo vidi ovo. Ajde, tek. Daj. On ne smije da vas vidi. Ako nas on vidi, on će da vam... Ajmo. Biješ dole. Ove će vam pisati, on ide sad na fotelju. A ja ide vamo. Da mu stavim... Ja još sad u ovo. Ajde, mislim da to bude. Ćemo da vidimo. Ajde. Ajde, malo brže u kurac te jebem. Ajde da ti stavim kurac, jaje. Idemo sad u frižidera. Idemo u frižider da mu stavimo ovdje jaje. Ajde, vamo, glupane, glupi. Ajde. Ali bit će jedan i najsmešniji deo. Ja ću sada da snimim samo 3 ova dela. Ću da snimim. Samo 3. Evo ga, pobedili smo. I je to okej. Ovo smo uradili, sad ovo. Ovo je najsmešnije, ovo će se prosrati ovdje. Ovo je najsmešnije, verujte mi. Jeste, to je najsmešnije. Ajde, kuću. Ajde. Ovo je za prasanje. Da. Čekajte sad on ide da mu neću. Ajde. Dobro, to. Uspeli smo. Den, sad vam trči. Sad idemo ovo da se... Sad ćemo tu staviti za prasanje. Da. Bežimo. Beži, ajde. Trča. Ajde. Sad on ide da popije drugo. Ide po drugo. Ajde. Ovo je najsmešniji deo kad će poseje. Najsmešniji. Ormar. Ne u Ormar. Ne znaš ti to igrat. Ti si to jednom imao, ali ti je brat izbrisao. To je zanimljiva igrica. To je veoma zanimljivo. Ajde. Ovako. Da vidimo kako on sere.
sad bio žurmar. To je to. Prešli smo. Nismo još. Nadam se da vam se svidao video. Stavio sam ga dugačko zašto je to malo dosta. Nadam se da vam se svidao video. Lajkujte, subscribeujte, šerujte, radite šta god. Ćao!